I need to get home. Ćao svima, evo me na Bad Lionu i igramo Survival Games. Znači, pokušat ću sad brzo da uzmem item iz česta, pošto nikako ne mogu. Dobro, uspela sam jer niko nije otvorio ovde. Imam problema sa mišom jer uzela sam mamin miš. Moj se pokvario zato što, ne znam, ja igrala sam previše igrice. Tako da, morat ću da vidim da li će hteti da mi poprave. Imam garanciju za Cooler Master. Pa, ovo je neki običan kineski, tako da ne mogu, uopšte nije lepo ni da igram, ni da se naviknem na njega. Tako da, ako mi ne budu popravili miš, ne znam, pošto, ne znam, ako mi ne budu popravili, uzet ću Razer ili ne znam ja koji, vidjet ću neki dobar miš. Kad skupim bar. Ok, sad ću ovdje rasporedim i vidim tu nekoga. Osjeću ovako, pošto ne znam da li ima vepa, ne, vjerovatno ne, dobro. Malo je zabogala likušanja, veste. Uzela sam iteme koje mi ne trebaju, ali okay. Idemo gore da vidimo šta ima tu. A ima česte koje mi ne trebaju. I sada ću ovdje da spojim. Ne znam zašto, jednostavno tako. A sada ću da stavim ovako armor ovdje. Ok. Što se tiče giveaway-a, znači dosta vas me je pitalo kada će biti izlačenje, a niko od vas se nije setio da pročita opis, ali dobro, oprošteno je. Giveaway će biti, to jest izlačimo pobednika 28. I snimat ću to, znači da ne bude bilo neko, a namešteno, šalim se. Znači, to je liko. Sad brzo idemo da ubijemo i da kažemo ono što imamo, pošto ne mogu da se koncentrišem. I teško mi diram svojim mišem, ali dobro. Okej. Nisam ga ni vidjela, uberala sam, bro. GG. Okej, znači... izlačit ću preko random.org. Org, nema pojma. I tu ćete vidjeti ko je pobednik, ispomim vaš malo pre. Ali dobro. Nešto sam tada da kažem. A to je da, recimo, ja sam... sad Minecraft igram 4 godine, a pre njega igrala sam Counter CS 1.6. I pre njega još, kad nisam išla ni u vrtić, tamo sam igrala, ali ne znam koji je to Counter bio. Ali dobro, znači ljudi, skoro sam počela da igram CSGO. I još uvek ću nastaviti da snimam logično Minecraft, jer Minecraft baš dosta dugo igram. Ali znate, kad se usavršim, počet ću vjerojatno i CSGO da snimam ili da streamujem. Vjerojatno ću streamovati jer mi je to ustali, ne znam, zbog neta. Nije mi nešto dobar net, tako da vjerojatno ću ipak snimati, ali ono samo najbolje ono. Vjerojatno će me neki od vas vidjeti na onim srpskim serverima, balkanskim, ne znam. Ali dobro, neki put igram ja, a neki put igra od moje sestre dečko. Tako da, kad vidite da dobro igram, to je vjerojatno on. Tako da, da znate. I snimat ću još neke igrice. I uskoro dobijam jednu igricu koju će mi drug kupiti, tj. Kupio je. I reći ću vam ko je to i sad ću vam kažem, jedva čekam. A sad, ako da vidim, znači pišite u komentaru šta mislite, koju igricu ću snimati, novija je. I neću ništa više da govorim, da im baš koliko vas će uopšte da pogodi, šta je to. Baš me zanima. Okej. Ovdje se lootovano, ljudi, šta je ovo, bre? Čekaj, omaga... daj, sad će dead match, a ja nemam iron sword. A baš sam... A baš sam tela budem onako full iron. Iron match, iron armor. Ali dobro, iron armor je to. Vidim tamo lika i pokušat ću da mu skinem barem neke... ali nema šanse jer sam pro... Pro noob. Joj, ljudi, ja ne vidim nikog. Dobro, vidim tamo, ali jednog. I sad se plašim da li sam ja zabogala, tako da ne vidim. Ne, nisam, tamo su. Gdje jure se. Idemo na njih. Neću jedan bodan. Vidi FFP igra. Pa dobro, što ne bija. Oh my god! Alo, dečko, oh my god, okej. Nisam znala su da je liko lov. A dobro, bila je ovo dobra partija.
Hvala vam što ste gledali i ćao!